veče, dragi gledaoci. Kao što smo rekli, evo ga prase. Pod gazda Mirka. Pozdravi Mirko. Tako je. Evo ga prasence. Peče se od pola četiri, nikako da se ispeče, ali polako. Ovo je pečenje na gvožđarski način. Peče se 6 sati. Lagano, onako, iz srca. Samo laganeze. S ljubavlju. Evo ga Milence, Pilence, kažite nešto. Milaši. Farno. Ja stoji. Stoji. Ja. Pa. Oto. Evo ga, evo ga. Ne diraj Mirko. Da li budeš srećan ti?